Ćao ljudi, dobrodošli u moj novi video, u pitanju je drugi dan, treći dan, već smo stigli na treći dan vlogmasa ove godine. Današnja tema biće nešto što je i u Srbiji i mislim u dijaspori generalno malo tabu tema, odnosno u pitanju su odlasci kod psihologa i kod psihijatra. Postavila sam vam pitanje na prošlom danu vlogmasa, odnosno drugom danu vlogmasa, da li hoćete da vam... Snimila sam svoj odlasak od psihologa i rekla sam vam nešto ukratko o tome da idem tamo i postavila sam vam pitanje da li hoćete da vam snimim jedan ceo tematski video o tome. Vi ste rekli, dosta vas je reklo da hoćete i ja sam pretpostavila da hoćete, tako da sam se već spremila da snimam ovo odmah sutradan, odnosno danas. Evo ovako, ja ću vam danas ispričati moje iskustvo sa napadom anksioznosti, koje sam to simptome imala, generalno zašto se to dešava i generalno isto tako kako ide neki vid lečenja. Ne mogu da kažem lečenja, to mi zvuči malo grubo, možda kako idu moji tretmani sa psihologom, da prosto prebrodim to, odnosno da shvatim šta je to izazvalo. Počet ću vam od početka, odnosno kako se to meni desilo i tako dalje. U svakom slučaju, kao što znate, ja poslednjih godinu celih dana nisam bila u Srbiji, nisam videla svoju familiju i to mi je, onako da kažem, prvi put mi se desilo da se toliko dugo nismo videli. Iako ja često se selim i živim dosta daleko od Srbije, uvek se nekako dogovorimo i viđamo se i u Portugalu, i u Turskoj kad smo bili, i u Japanu kad smo bili, i nekako to uvek bude tako na svaka tri meseca da se mi vidimo, i ovo je bio prvi put da je prošla cela godina da se nismo videli i meni je očito to palo mnogo, mnogo teže nego što sam ja osjećala. Osjećala sam da bi jako teško padalo, ali očigledno je podsvesno to bilo još mnogo teže. I sama ta neizvesnost zbog korone, kada ćemo se vidjeti, da li ćemo se vidjeti, bilo je nekoliko pokušaja da moji roditelji dođu za Portugal i uvek mi se stvarala ta neka velika nada da će stići i uvek nekako dobijem taj poziv sa aerodroma da ih nisu pustili i onda ja maksimalno onako padnem ponovo psihički, jer sam koliko sam se uzdigla taj dan da će doći, toliko padnem. Tako da nije bilo ni malo lako to proživljavati, svi vi koji živite van Srbije znate to i puno mi pišete o svojim iskustvima, tako da znam da me razumete. U svakom slučaju, napokon sam ja stigla za Srbiju i hoću da kažem za početak da ja nemam neki konkretan problem. Znači, jedna stvar je da ideš kod psihijatra sa nekom dijagnozom, da ideš kod psihologa da znaš kakav problem imaš, ideš i razgovaraš o tom problemu. Ja nisam osjećala da imam neki problem, odnosno nisam znala da se to u mojoj nekoj podsvesti razvilo toliko da će rezultirati sa napadom anksioznošću. Ali dobro, ili napadom anksioznosti, kako god. U svakom slučaju, taj dan, vi mene znate, ja sam inače vesela, pozitivna osoba, stvarno jesam, tako da je ovo za mene bilo nešto ono i u što se dešava. To jutro sam ustala, to se desilo pre neke tri nedelje, to jutro sam ustala apsolutno normalno, bila raspoložena, pre toga nisam imala apsolutno nikakve simptome, ni da sam osjećala da mi lupa srce, bilo koji moment pre toga, niti da teško dišem. Bilo šta, znači ništa, nikakve simptome nisam imala koji su mi mogli dati znak da će se desiti ovo što se desilo. I kao što sam rekla, ustala sam apsolutno normalno, obavila sam neke stvari to jutro i dobila sam poziv od Bijankinog pedijatra. Nastao je neki nesporazum i moram stvarno da naglasim, nije bio nesporazum mojom krivicom. Došao je hirurg, trebao je nešto da pregleda Tiago pupak, nisu ga dobro klemovali. U svakom slučaju, čovjek je došao u ordinaciju, ja nisam došla zato što je meni medicinska sestra rekla drugu satnicu i oni su mene nazvali i praktično krenuli da me napušavaju preko telefona. Sramota, došao je hirurg, vi niste tu i tako dalje. I očigledno je to bila neka kap koja je meni, znači, psihički prelila čašu. Ja u tom momentu to još nisam shvatila. Ja se nešto nisam potresla zbog tog razgovora. Međutim, posle toga sam se našla sa drugaricom na ručku. Sela sam u restoran, ponovo najnormalnije, krenula da listam jelovnik i odjednom sam osetila bukvalno ovako, kao da mi se ceo svet onako gubi u nekoj magli. I da sam onako, ne znam da li znate to u filmovima, onako kada prikazuju ljude koji se napiju ili se nadrogiraju, podjednom onako užasno pojačano počneš sam sebe da osjećaš neki pritisak u ušima, u glavi, u očima, znači svi ovako kod tebe nestaju. I to je toliko neki osjećaj
kao da ćeš da umreš. Ja vama zaista uopšte sad neću preterivati u objašnjavanju svojih simptoma. I u isto vreme ne možeš da ih objasniš, a u isto vreme su toliko intenzivni da misliš da ćeš da umreš. Ja sam momentalno samo istrčala iz restorana, konobar je do momenta stajao pored mene i čekao da ja naručim, ja sam samo ustala i istrčala iz restorana. Na hladan vazduh da krenem da dišem. Ja nisam imala onaj standardni simptom koji kažu da masovno ljudi sa napadima anksioznosti imaju. Nije mi lupalo srce, ali sam ja počela teško da dišem. Imala sam osjećaj da ću počnem histerično da plačem. Imala sam osjećaj da ću da krenem da povraćam, da ću da padnem na pod i da više nikad neću ustati. Ja ne znam vama taj osjećaj da opišem. Jednostavno, bukvalno mi se zamaglio vid, sve oko mene mi se zamagljilo. Nisam mogla, drugarica je istrčala za mnom iz restorana i krenula da razgovara sa mnom, ja nisam mogla da podinim glavu, nisam mogla da se pomerim, počela je vilica da mi trne. Neki osjećaj, evo, ne znam, bukvalno sam imala osjećaj da zaista da ću da umrem. I tu sam krenula samo sebe da se mirujem. U jednom od prethodnih videa sam ja vama komentarisala kako imam stvarno, da kažem, jaku glavu. Psihički sam nekako stvarno jaka i krenula sam samu sebe da smirujem jer sam osetila da ako ne krenem užasno jako da se skoncentrišem i da smirujem samu sebe, da ću bukvalno da poludim i da padnem mrtva na zemlju. Tako sam neki osjećaj imala. I u jednom momentu sam ja uspela sebe malkice samo da smirim. Ja sam šetala, krenula sam da šetam gore, dole, po toj hladnoći, smrzla sam se, znači usta su mi plava bila. I brojala sam kamenje po podu. Znači, tu je bila moja distrakcija, znači neka metoda distrakcije, da ja samo brojim kamenje po podu i da se fokusiram na jednu stvar i da počnem da onako ignorišem sve te simptome i da ne dozvolim da to poraste. I onda u jednom momentu se to ponovo, kako sam izgubila tu koncentraciju i samo rekla drugarici koja je bila pored mene, ja do tada uopšte nisam razgovarala, ona devojka nije u početku znala što se dešava, onda je shvatila, pošto je i sama imala isti problem. Samo sam joj rekla, nazovi moju mamu. I kako sam to rekla, tako sam ponovo počela da se pogoršam, zato što sam u tom momentu izgubila koncentraciju i to je ponovo krenulo da bukti u mojoj glavi. Ona je nazvala moju mamu na speakerfon, ja sam samo govorila, zovi tato da donese sedative. I onda se jednom momentu krenula da govorim, zovi hitnu pomoć. Međutim, sam krenula da razmišljam, ako vidim fizički hitnu pomoć, da ću tek onda da kolabiram ili da doživim neki kolaps, jer nekako ti bude dodatno još gore kada vidiš hitnu pomoć, znaš da si baš loše, ako to ima smisla. U svakom slučaju, ona je samo prekinula, ja sam rekla zove i tatu, ponovo sam se fokusirala na pod, šetala jedno pola sata još gore, dole dok tata nije uspio da se snađe, da nađe lek, bla bla bla. I konobar izašao napolje, donao mi pića, donao ovo, ja ništa nisam mogla, ja bukvalno sam potpuno bila slepo fokusirana samo na brojanje kamenja na podu da se smirim. Nisam uspevala da se smirim, ali sam uspevala da se ne pogoršam, ako to ima smisla. U tom momentu, posle nekih pola sata, došao je tata, doneo mi je sedativ. Ja sam popila pola doze jer sam bojao kako ću reagovati, nikad od tad nisam imala potrebe prosto da pijem to. Popila sam pola doze, tu sam krenula posle nekih 15 minuta da se malo smirujem. On je čovjek stavio pored mene i gledao me i bukvalno ja nisam ni s kim razgovarala. Došla u tom momentu još jedna drugarica koja je trebala da ruča s nama, nas tri smo trebale da ručamo, koja je isto prokomentarisala kako je taj dan doživala istu stvar kao ja. Tako da, to je ono što hoću još da razgovaram sa vama, da očigledno se to jako često dešava, jer sa kim god sam razgovarala je u jednom momentu u životu to osetio. Ja do tad nisam ni približno ništa osetila tako. Hvala Bogu, nisam imala razloga da imam neki napad, ali eto, ovo se desilo. Ja sam se dovoljno smirila posle nekih 15 minuta da sam ušla u auto sa tatom i odlučili smo se da idemo u moj stan, jer nisam mogla da idem u stan kod njih gde su mi bila deca, jer nisam bila psihički još dovoljno spremna da budem sa decom u stanu. Otišli smo do moje zgrade, ja sam izašla iz auta, napravila sam tri koraka i momentalno potrčala u auto i sela. Ja sam se u auto osjećala ok, kao da je to moj neki safe zone sa tatom, međutim, nisam mogla uopšte da zamislim da izađem iz auta, da vidim druge ljude, da uđem u lift, da uđem u svoj stan,
nisam mogla uopšte da zamislim to. Ja vama to ne znam da objasnim. Svi vi koji ste doživjeli napad anksioznosti ćete me totalno razumeti. Ovi drugi me neće sigurno razumeti, isto kao što do sada ja nisam razumela ljude koji imaju napad anksioznosti i to su mi objašnjavali. Ali sad kad sam ga doživjela razumem, totalno je iracionalno. Ja sam bila svesna svega. Bila sam svesna, Nino, ovo je totalno van svake pameti, ali nisam znala jednostavno kako to da smirim. Tata je u tom momentu, moja mama ima jednog prijatelja koji je sa njom radi u kliničkom centru, koji je psihijatar, nazvala je, kontaktirala je njega, on je rekao da mi tata da još pola tablete, što je znači bila jedna celokupna doza, jedna tableta. Popila sam i to i rekao da dođem obavezno kod njega na razgovor taj dan. Ja sam se dovoljno smirila posle te druge doze, to je bilo, ja mislim, nekih 6 miligrama. I otišla sam kod njega na razgovor. To je bio moj prvi sastanak sa, ovo u tom momentu bio psihijatar, zato što je prosto njegova ordinacija. Našla sam se s njim, on mi je dao, prepisao mi je lekove i uputio me na psihologa posle nekog kratkog razgovora, zato što jasno je da nisam bila za psihijatra, hvala Bogu, nego sam bila jednostavno, imala klasičan napad anksioznosti i trebala mi je psihoterapija. Dao mi je lekove, dva različita leka mi je dao, kako on to meni objasnio. Znači, posle, kada si dugotrajno pod nekim stresom, postoji izvesna doza serotina, serotina, je li tako? Serotonin, jeste. Izvesna doza serotonina u glavi, odnosno u telu, jeli, koja se troši kada si duže vreme pod stresom. Što si duže vreme pod stresom, to se on više troši. Ja kako sam jako dugo bila pod stresom zbog ove glupave korone i zbog toga što nisam viđala svoju porodicu i bila sam trudna i porodila sam se i hormoni, sve to zajedno jednostavno je moralo negde da se rezultira nečim negativnim, u mom slučaju bio napad anksioznosti. Rekao je da sam potpuno istrošena što se tiče toga i da mi je trebao lek koji će da, jedan lek, da mi ponovo pravi taj serotonin u organizmu, u glavi, telu, i drugi lek da mi u tom momentu samo ugasi vatru koju sam ja praktično imala u sebi, odnosno da spreči svaki sledeći napad anksioznosti dok mi se ne poveća doza serotonina. Tako da sam ja trenutno, da kažem, dozirana, tretirana time, i to je to. Sad ću vam reći kako izgledaju moji sastanci sa psihoterapeutom. Sledeće nedelje otišla sam kod psihoterapeuta, odnosno kod psihologa, i objasnila sam joj da prosto šta se dešavalo, da krenula sam ono od detinjstva kao u filmovima, ono kakav odnos imate sa roditeljima. Prosto sam joj objasnila da je zaista i moje detinjstvo bilo bukvalno rečeno idealno, da su moji roditelji meni najbolji ljudi na svetu, najbolji roditelji na svetu, moja sestra najbolji drug, hvala dragom Bogu, nikad nismo imali neke probleme, sve smo prebrodili zajedno kao porodice, šta god da se dešavalo. U školi nikad nisam imala problem, uvek sam imala jako puno samopouzdanja. Znači, bračni život, porodični život, sve okej. Okay. Jednostavno, ona je meni krenula da objašnja. Prva stvar, da se trenutno ceo svet nalazi, svi se nalazimo u nekoj vanrednoj situaciji. Jednostavno, zbog korone. Korona sama uzrokuje jako puno anksioznosti. Zašto? Anksioznost je neka neizvesnost. Neizvesnost sa izuzetno negativnom konotacijom, odnosno prosto nemamo pojma da li ćemo je dobiti. Jako puno ljudi izgubilo posao. Ako je dobijemo, kako ćemo reagovati? Ko može da umre? Ko neće umreti? Da li možete da zarazite nekog koga volite? Naravno, više razgovaram o roditeljima i bakama i dekama. Mnogi ljudi su pod stresom, deca ne idu u vrtiće, boje se da ih daju u vrtiće, roditelji ne znaju kako će kako će decu, šta će da rade, jasno vam je sve, ceo svet je u toj nekoj varednoj situaciji pod tenzijom. Ja još uz to imam uključeno to da nisam videla porodicu godinu dana za koju sam izuzetno vezana, bila sam trudna, porodila sam se u tim uslovima, krenuli su hormoni, nisam imala pomoć mame koja mi psihički izuzetno znači. Iako sam ja uvek delovala srećna, i ja jesam srećna što je najjača od svega, prosto ovo se desilo. Znači, hoću da vam kažem da se to dešava totalno podsvesno. Ti možeš misliti da si srećan, možeš misliti da si jak, da prebrodiš neke stvari, ali to se podsvesno, kao špajz, to se podsvesno puni šteglama, sve dok odjednom jednostavno se ta vrata ono ne otvore pod tom težinom i to sve ispadne napolje. Znači, negde mora izaći.
I ja sam krenula da razgovaram sa njom i da radim neke određene testove ličnosti, kakav sam ja tip osobe, šta mene muči, šta mi prija i jednostavno razgovaram. Evo, do sad sam bila na tri, da kažem, seanse. Razgovaram lepo, prija mi da razgovaram sa nekim, znači to nije, da kažem, ono kako mnogi zamišljaju u filmovima, legneš na sofu pa plačeš i ne znam ti nija šta. To je apsolutno jedan normalan razgovor sa odraslom osobom koja je izuzetno stručna za to da vas psihoanalizira, da vam pokušava pomoći da vam nađe način da dopre u neku vašu podsvest, u nešto što možda vi sami niste svesni. Tako da hoću da kažem da svako ko oseća da mu treba, da oseća neku težinu ovde na grudima. Dosta vas mi se javilo u porukama, u inboxu, na Instagramu, kako imate osjećaj da teško dišete, da se budite noću. Mnogi znaju te simptome da pogrešno protumače, idu po lekarima, da snimaju pluća, da idu kod kardiologa zbog lupanja srca i na kraju to bude samo neki psihički problem. Tako da slušajte svoje telo i nemojte razmišljati o tome da je bilo kakva sramota, nije nikakva sramota razgovarati javno o tome. Mene zaista apsolutno nikako nije sramota, šta više, ponosna sam da razgovaram o tome, zato što treba voditi računa, kao što vodiš računa o svom telu, kao što vodiš računa o svojoj ishrani, o zdravlju, o svojoj deci, psihički treba da vodiš računa, odnosno treba da vodiš računa o svojoj psihi. Svi mi koji imamo decu, treba da smo tu za svoju decu, što zdraviji, što bolji, što raspoloženiji. Jednostavno, ako radimo na sebi, oni će nas videti u najboljem izdanju i mislim da to je izuzetno bitno. Tako da, eto, to vam je neko moje iskustvo. Meni se više nije ponovilo, da li zato što sam sada pod, da kažem, pod lekovima, zvuči totalno ludo, da li zato što imam sada, da kažem, farmakoterapiju, ili zato što se možda desilo samo jednom i nikad više, zato što nemam, da kažem, neki ozbiljan problem. Možda je se to tako izventiliralo, da se tako izrazim, iz mene. I to je to, ne znam, ali svakako sam otvorena za sve savete psihologa. Radim sa njom, pokušavam prosto da dođem. Mi se i smemo na našim seansama i razgovaramo lepo. Tako da, eto, to vam je neko moje iskustvo. Kažem, puno vas mi se javilo, ali zaista mi se puno vas javilo, ne u komentarima na YouTubeu, nego prosto meni lično u Instagramu, u DM-u, da vam je drago što je neko počeo da razgovara o tome, da nije sramota, da vam je drago da čujete da neko poput mene, ne mogu da kažem javna ličnost, jako daleko od toga, ali neko ko se možda koga vi shvatate da ima idealan život i donekle, ja zaista hvala dragom Bogu mogu za sebe da kažem da u neku ruku imam. Takođe mogu podsvesno ili svesno da imam neke probleme o kojima zaista želim da razgovaram, jer to nije nikakva sramota. Naravno, neke stvari treba da zadržiš i za sebe, jeli, i za svoju privatnost, ali ovo zaista mislim da nije jedna od tih stvari. Tako da samo napred, svako ko ima bilo kakav problem, ako osjećate da imate, pogotovo u ovo vreme korone, potrebu da razgovarate s nekim, radite to. Nemojte dozvolite da dođete do momenta da puknete, da doživite nervni slom, ne daj Bože, ili da se razbolite. Krenite na vreme, radite na sebi i zaista sve pohvale za one koji nađu i snagu u sebi i shvate da to nije sramota i samo napred. I tako da slobodno mi pišite i ovde ispod videa u komentarima i u Instagram, ja ću vam rado odgovarati, a u opisu profila, u opisu ovog videa ću vam ponovo ostaviti ime i prezime mog psihologa i sam naziv ordinacije i broj telefona. Tako da jedan veliki poljubac za sve vas i srećno!